Vu vernost koju sam ti u životu dao. Dobro. Sve sam ti dao. A ja tebi nisam? Ne. Ti si meni dao kurac. Aj, neću pričati. To je velika razlika. Hoćeš da pričaš, ja, ja sam tebi. I nisi sve ti meni, ali okej, okay, nema veze. Samo ti kažem, vidim šta hoćeš da uradiš. Nema veze. Ne manipuliši sa mnom. Nema šta. Sve šta sam filmove vratila unazad. Pet meseci sam, 13 godina sam živjela u zabludi s tobom. Dobro, okej. Okay. Super. Ja... Što da radiš? Šta bre da radim? To sad što radiš. Ma šta bre radim? To što radiš, ne radim. Pitam šta radim. To što radiš, nemoj da radiš. Odakle ti bre... Ma šta odakle? Odakle ti bre obraza tvoj koji si izgubio. Ma šta će da mi pričaš? A bit ćeš svestan kad izađeš šta si izgubio. Čast i obraz i poštovanje. Da, da. Zbog toga što sam se zaljubio. Sve sam najmanje zbog toga. Sve sam susao zbog toga. Ne, znam, nego zbog čega? Zbog te... Polako vidjet ćeš. Dobro, odlično. Ti ćeš da mi otvoriš oči baš. Baš sam su baš baš ne, baš sam su Kenjo. Baš sam se ovaj baš sam se u Kenju svega toga. Baš sam volim baš sam ovo baš sam se baš sam se ono zadnjih 10 godina baš su mi tu bili sa ovaj neko da mi pomogne. A ja sam ti bio. Ti da, to ništa ne. Mene si izdu, druže, ti si kontradiktor. Ja nisam ja uopšte nisam kontra, ja nisam kontradiktor i to se desilo. Ja to ne mogu da ovaj to, pa to je tvoje opravdanje ne. Desilo se meni da se, trenutno. A šta trebam? Ja osetio emociju. A šta trebam? A šta trebam? Da kažem ti na to? Meni ne, mogu... ne treba da kažeš ništa. Pa kome trebam da kažem nikome. Nešto? Pa, što... Reci svoj devojci. Ne, a šta ti imaš sa njom da ti ja objašnjam? Ja sa njom nemam ništa. Ne, pričam ti ja. Jel to hoćeš? Šta? Jel hoćeš ovde da me dovodiš da lomim sve i da pravim probleme? Jel to prvo ne preti, odmah ne manipuliši. Ne pitam te, nemoj da mi praviš, ma bole me kurac, mogu radim što hoću isto koji ti. Mogu da se kladimo. Aj se kladimo meni da mogu. Ne, mogu da svima da radim što hoću. Ne, meni ne. Neću te pipnemo, radim što hoću, se derem da radim što hoću. Da prodereš šta? Na mene, ne da ti Bog da me pipneš. Ja nemam šta da te to pipnem. To ti ja kažem. Ma, živ sam susred. Ne do ti Bog. Živ sam susred. Ne do ti Bog. Ja, živ sam susred. Ne do ti Bog. Ja ti samo ne kažem. Ne do ti Bog. Ma, bole me kurac, mogu radim šta hoću. Meni ne možeš ne, da mogu da radim generalno. Ti ćeš da mi kažeš šta mogu, ne mogu, da si ti normalno. Ko si ti? Čekam, šta? A šta ja radim to? Koga ja ovde maltretiram ljudi, što, ja pitam, ko što lažeš tako? A ko si ti? Kako misliš ko sam? A ko si ti? A ko si ti? Ja sam Nana. A, odlično, ja sam Zvezda. Pa, ali ja ovde mafijam i vilenim i... A dobro, što si ko mafijaš? A kakve veze, da li ja vilenim ili ne? A šta vilenim? Ja pet mjeseci nisam se pomerio. Kakve to veze imaš? Šta ti kao sad? Ti si sad došao ovde, spašavaš nekoga, šta? Ma, ja ne spašavam, bre. A šta glumataš onda? Hoćeš šta, da glumataš da ne napravim? Ja ne glumatam, samo me boli kurac za tebe. Kapiraš? Boli mene kurac za tebe. Doviđenja, pa šta me... prijetno. Da, nemoj si bezobrazno. Bezobrazno.